come valis idiome. I še je padala kouda, nebo se otvorilo u pasažu preko puta, od kiše sam se slonio. Ona čekala je neko, tako lepa, zar je moguće da se... Dobro vam noć, dragi gledalci. Evo me u zadruzi za drugari i ne slute večeras šta se dešava i šta će se dešavati u toku noći. Dobroveče! Poštovanje, gospodin, možete kako ste? Dobroveče. Ajmo samo svi za sto, molim vas. Ajmo svi za sto, molim. Došao je Milan, gospodo. Je li jasno? Treba da crtamo neke stvari ovdje. Dobroveče svim gledalcima i vama, dragi za drugari. Dobroveče. Ajmo svi da se okrenete lepo ka meni. Ne volim leđa ničija, da vidim. Znači, vraćamo se u tom položaju. Okej, ajde, svi se lepo vratite na svoje mjesto. Okej. Nisam ja džaba ovaj prstu pobukao. Pancir. Još jednom ću pozdraviti gledaoce i milionski auditorium koji ovog trenutka zna šta će se večeras dešavati u zadruzi. Ne može se skupiti. Ja padam sa klupe, ko je ušao? Ajde, ustani odatle. Dobro večer. Znam ali može, će Milica se... Ima Milicava, idi Miljana na svoje mjesto. Samo malo se pomerite, mesure. E, tako. A gdje ti je Milica? Evo u toalet. Dobro. Milane, hoćeš da kažeš ovim ljudima da se pomere malo? Ne mogu ja to pažiti. Pomerite se malo. Treba da sedim tu, Milane. Dobro, dođi sedi pored mene. E, hoću. To sad, ali nemoj da se navikavaš. Dobro. Ajde. Ko je upušio oni, Niko? Jeste svi za stolom sada? Jesmo. Evo ovako, slušajte me sad dobro. Svi vi koji se osjećate ugroženi u ovom trenutku, ćete spakovati vaše stvari, jer večeras ćete da napustite zadrugu. Da li će to biti jedna osoba, jedan zadrugar ili više vas, to ćete vidjeti. Ali ja ću vas sad zamoliti kada ja završim i kada odem odavde da spakujete svoje stvari. Ali samo oni koji se osjećaju ugroženi. Zapamtite šta sam rekao. Jedan od vas ili više vas će napustiti večeras zadrugu i siguran sam da vi već imate neke na umu, je li tako? Tako je. Desetak. Desetak. Kome bi ti spakao pet kesa mesure? Automatski. Evo da kažem kome mi onda pakovo kofere. Kome ovdje nije mjesto. Ajde samo direktno ljudi. Ali da se ne ljuti. Mali Ante, mislim da se nije snašao. I onda treba davno da ideš. Mislim da se nije snašla Magdalena. Ne Magdalena, kako se zoveš? Nevena. Mislim da se nije snašla, samo malo. Mesure, čim ti nju imitiraš cijelu emisiju, ona je tebi zapala za oko. Nije, nema to veze sa mnom. Dobro. Evo da vidimo još njih. Mislim da se nije... Izvinite, molim vas, uz dužno poštovanje vama, vašim godinama i svemu što je iza vas. Nemojte da me shvatite pogrešno, opet ja poštujem to i vi ste daleko u toj profesiji i od mene i mogu ja da vam budem i tako dalje. Mislim, nemoj me shvatite pogrešno. Smatram ajmo treći. Da možda on, tri, evo tri sam, tri sam odabrao, mala, kako se zoveš? Emilija. Ema. Mija. Mija. Bivša Stefano, devojka. Dže, zverka ođe, nema zverke, nema one male, kako se zove ona... Ko spava? Može, evo Lornu ćemo izabrati, izabrat ćemo zverku. A gdje je zverka, ljudi? Što se zverka? Znači, ako sam rekao, zovite ga sad i kaže ne zbog vas mjesečnih honorara. Može mi se. Znači, ovo je bezobrazluk. Ako sam rekao da svi moraju biti za sto, ko? Martina je kažnjena tronedeljnim honorarom. Ovo je strašno što se radi. Čekaj, gdje vođa uopšte? Pa šta ti glumiš ludilo nešto kao preko dana? Šta smeješ koji đavo? Jesam pitao ko je za stolom? Pa jeste. Jesi. Da treba za tebe da kaznimo? Pa ne, pa kad spavaju šta mogu? Ko može da spava ako je došao voditelj ovdje? Pa znam, ali spavaju, ne mogu ništa. Odmah izovi sad. Jesi zvao je? Jesi zvao? Jesam. Ma to me ne zanima, pa imam i ja problem financijski, pa resim na svoj način. Daj, molim te. Martina spava. Ja nisam zvao. Molim te. Da, da, troje si nabrojao. Ja nabrojao sam ih petoro, Milane. Ja ih petoro nabrojao. Evo, opet ću da ti ponovim. Bez ljutne, ništa lično. Da. Ali opet, evo, gledam po vašoj... Kako ovo pitanje, ljudi? Njih dvoje. Ema.
Dje, ovaj, Nevena, izvini, nemoj se ljutiš. A ko je tvoje, ne znam? Lorna, ma Ante i... Kako Ante ima glavnu priču s tobom? Češljivo. Bio s tobom pre, bio sa Milicom pre tebe. Pa dobro, ja mislim da se nije ovdje snašao, šta će ovdje? Pa snašao se on kad je trebalo. E pa dobro, ajde onda, pričam o njegovom biticanju ovdje, nevezano za mene. Oni malo možda više treba da pokaže. I Boga da mi, Petar, dva Zaječarska, bolji dva, komentator od Miće. Dva, evo, ej Milane, gledaj, dva. To mi rekao Karić da kažem. Čomi, nemoj se ljutiš. Dva, tri, četiri. Šta se ja ljutiš? Aleksandra, ovako, samo malo da se vrati Aleksandra, sad i ona je nedeljnih honorarom kažem. A evo, s ovim narodom je moguće ovo. Ljudi moji, jeste vi jeli travu kad ste bili mali? Znam ja ovako, ne brinim. Mora da bude ovaj... Aleksandar, šta ti radiš napolje? Pa ko te pustio? To ne radi mene, nego mora da se... Treba to... Znači, Aleksandra, Zverka i D3 su kažnjeni nedeljnih honorarima. Samo! To je malo. Zbog nepoštovanja emisije i voditelja i produkcije i opšte cele kuće. Zverka, možda sedneš samo, slobodno. Evo, gledaj brzo, okay. Milan, opet ponavljamo. Znači, Ante, ovaj, Petar, Ema, Mija, Zverka, Nevena, Lorna. Evo da vidimo s ove strane. Dođi, dođi sa mnom, požuri, Milane. Leži sa mnom, tako ajde, Irma, sam nema gotovo. Vez, Irma, još malo. Trebaju nam te, te djevojke. Martina kaže da si nedeljnih honorarom zbog nepoštovanja emisije. Možda sedneš pored Zverke. Svi kaže, ne možete levo. Po meni... Čuli smo te. Okay, čuli smo te. Miljana, nećemo da. Ajde ti reci, molim te, pošto se tražila pre menstrua, ajde. Ja dam prednost uvijek muškarcima. Ajde, ćemo tebe. Dobro večer, Milane, uz dužno poštovanje. Uz dužno poštovanje. Uz dužno. Dobro. Uz dužno poštovanje kolegama. Nikola Grujić, refoliranit. Krije se, ali mislim da ću... Ti bi foliranti izbacila. Ne, i foliranti, oni koji se nisu snašli u realitiju, koje boli k i za emisije, i za produkciju, i za gledoce, koji pričaju tu svoje priče, samo nam zauzimaju garderobe i ovde mesto za stolom. Nikola i refolirant, Sandi, dobro, on je vođa, Tanja uz dužno poštovanje... Ne može, znači, preskoči Sandija. Šta, kako? Tanja, uz dužno poštovanje, mislim da trebate da se aktivirate. Idemo dalje, Nevena. Jako mi je draga devojka, ali pričam iskreno, Beli. Kako Nevena, trojka je zovu? Ne znam kako je zovu, ja kažem ono što ja nisam videla. Okay. Ante, znaš da si mi drag. Emilija, i ona mi je draga, Aleksandra Kostadinović. Ovi dečko se sad aktivirao tu. Mija. Ma ona bi najradije Zolu jer je sigurnija kad on nije tu. Mima. Ne, Mimu. Ne, treba ju Mima tada. Lorna. Kako Lorna? Ona je protiv svih veza. Lorna. Danas Šopićka kad je bivalo ustala da priča o mensuri Milici. Uz dužno poštovanje Zverka. Moguće se od početka protiv ove veze. Uz dužno poštovanje Zverka Limeni na prvo mesto. Okej. Okay. Čuli ste, gledaoci, šta kažu mensuri Miljana, a ja ću samo još jednom da se obratim. Znači, svi vi koji smatrate da ste ovog trenutka ugroženi, vi smatrate, spakovat ćete stvari onog trenutka kad ja izađem odavde. Ja ću se jako brzo vratiti ovde. I ne znamo koliko vas... Ne znamo koliko vas će večeras napustiti zadrugu, ali znam da će ovo biti jako vesela noć večeras. Posebno u zadruzi. Pozdrav još jednom za sve gledalce, vi znate šta vas čeka večeras. A ja vas napuštam. Glasite, ljudi! Pakujte se! Glasite za Zolu i mene!